Vidi, vidi tebi mene u košulji, ne, pa na svadbu smo krenuli. Zato što se snima ozbiljan klip. Veoma ozbiljan video. Mislim da nema ti ni pojma o čemu se radi, jer ovo niko nikad nigde nije snimio. Niko nikad. Nigde. Nikad. Snimio. Niko. Skočko. Karo. Pik. Zvezda. Tref. Pobedio se. Jedan ovo za mene. Test ekipu, vaš čovjek Džoto ovde sa novim videom na Džoto Freestyle kanalu i... starim cimerom. Nažalost. Tu su još neke stare stvari, razumete. Šta ćeš nema što vidite? A ne vidiš, sreća pa se vidimo do pruka. Eto šta se desi kad me loše najviše tu. Brate, pa nije ni čudo što... Znaš šta je sreću nesreći? Imamo toalet papira, ali nemamo ga više. Tako da, bit će, snađi se. Kao što ste mogli po naslovu ovog videa da vidite, Nole i ja danas za vas radimo... Never have I ever. Da li si ikada... A. Ja, su tvoje sveske, koji ovo je lik na sveske? Novi tvoje sveske. Vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo, vidi ovo. Gledajte koliko je to cool, gledajte ovo. A ako vas zanimaju sveske, zapratite moj profil na Instagramu i tamo ćete na storiju vidjeti gde u svom gradu možete kupiti sveske. Jer ih trenutno ima u preko 55 gradova širom Srbije i Crne Gore, a vidjet ćemo da li ćemo moći da ih prebacimo i u Hrvatsku i Bosni i Hercegovinu. I Crnu Goru. U Crnoj Gori sam rekao da ih ima. Ima ih u Crnoj Gori. Tebi dva lista meni, jer nam treba za Never Have I Ever. Inače, ako niste probali nove Pepsi ukuse, to su Pepsi Lime i Pepsi Cherry. Pronađite ih, probajte i napišite mi dole u komentarima šta mislite o tome. Sada je vreme da se cimer i ja upoznamo na malo bolji način. Idemo na izmenično. Ti postavljaš pitanje, ja postavljam pitanje i tako dalje, tako dalje, dok se ne budemo smorili. Da li si nekad piški u bazen? Pa, pa normalno da jesam. Znaš ono kad ti prodaju priču, ako si iz piški, kao bit će ono plavo oko tebe. Vasi, nikad plavo nije bilo, uvek žut. Oj. Jesam. Digni. Aj. Časne reči nisu nikad. Urazu, moro i jesam. Brate, ti će onaj čovjek što bi ovdje sad krenuo da... Ti da li u bazenu nisi? A u moru jesi. A moru je našo slano. Jako sam imao pitanje. Da li ti je nekada cimer toliko iznervirao da si poželao da ga udariš? Ne, zato što imam čeliće žit. Jesam, zato što mi je cimer retar. Da vidite njega kad si iznervira, krene da udara jastuk jer ja sam mnogo jak dječko, di će na mene bre. Suzavce mora da se brani, mora suzavce da se brani, devojčica, malenica. Sljedeće pitanje postavlja moj brat Nole. Da li si nekad popio, kako kaže, živo jaje? Možda kad razbiš pa... Jesam. Kao klinac i skoro sam u Kimijevom klipu gdje smo radili izazove mora da popijem, mada zeznuto mi je bilo da progutam. Pa uvijek je za... Pa ja treniram, zim je to je obaveza. Znam kad ti je ritual, ujutru se probudiš, razbiš tri jaje. Ja ne mogu da verujem, meni je fascinantno koliko lik laže, brate, i gleda... Nemoj da lupaš, hoćeš sada popim jaje? Kao prvo, hoću! Ali nema, znači... Hoću, ima jaje, prošli da... Cimera se vidi! Brate, Rocky Balboa je pio jaja... Ali, to ćemo kad budemo radili ekstremni izazov. Ne, čekaj, si se ponudio, ali hoćeš jajce? Te bro, idi kupi, pa hoću. Ne, hoću da idem da kupim, hoću ovo. Kvareno jaje, sada, poslije ne izlazim iz vecija, to li da li si ikada plakao zbog devojke? Ajde, znam da imaš tih ljubavnih problema, pa ja čekam da mi kažeš. Zato što sam voleo istinski. A čekaj, devojke kao... Ej, molim, ne, moram da odem. Moram da odem da se... Devojke kao bez ili devojke kao... Moram da odem da se resetujem. Malo samo da... Brate, ono, da ću sedi. Istinski sam voleo, aj, molim. Volo si istinski. Ne, odmah, zbog devojke kao bez ili devojke kao žensko. Pošto ovo slučajac. Jesam, ajde, normalno je da se plače, razumeš? Na se mi tako neću biti ovaj klip. Ko? To. Tvoj tako. I lično ću mu poslati link. Znam čoveka, ne znam broj, a možda ste dobili pogrešan broj. A ste dobili ono kog ste tražili. Gospodine, svako vama čast kad ste ovog čoveka uspjeli da 20 godina trpite. Ja dva mjeseca, Max, šaljem ga nazad uskoro, a mi nastavimo sa novim vestima. Youtuber će to ostao sam jer Nole je izašao iz stana. Jedno je. Da li si nekad ostao budan do 24 sata? Tri put nedeljno. To je neki ritual. Ritual, brate. Ne možete da napredujete ako minimum tri... Što se okrenuo? Da, nije spavao. Jesam, nisam spavao pa zbog toga ovaj... Da, jesam. Brate, postavljaš ova pitanja, a u onom prošlom klipu sa Marijom sam rekao da 51 sat. Najviše nisam spavao. 51 dan, buras, koji sat? Ako si rekao 30 sati, brate, onda ono kao wow. Kad ono ćeš šta je 51 sat, ti vidu sat spavao da si bolesti u 51 sati. Je li ima nekog od vas ko može da mi... Dešifruje.
E, ovaj čovjek je lajsno, brate. Nema to ako se napredio, brate. Da li si ikada dogovorio date sa jednom devojkom i onda je ispalio da bi u to vreme otišao sa drugom? Kakav si ti čovjek? Ne mogu da verujem. Ako ne mogu da se osjetim, ja se to računa kao nisam. Ne. Uraz, ja znam da jesi. Dobar, ajde, jesam ja, ne sjećam se tačno kada, ali moj, ako moj brat kaže da jesam, znači, onda jesam. Znači, prirodna selekcija. Ajmo dalje, sad ti počneš pitanje. Što se osjećam kao na vestima kad imam oko papira, ali pošto je zanimljivo. Da li si ikada opet u sudu u ovom stanu? Pogreši za par kategorije. Dve čaše kad sam pio, jednu činiju kad sam jeo musli i kašiku kad i vidušku. Kad si jeo musli? Nemam žalko se napravi da sam ono da kažem. Da li si ikada lagao društvo da si bio s nekom devojkom, a nisi? Ne, ne hoću to raditi. Šta je ono sad kao sad će pred društvom da ispane kao, naravno da sam bio sam, naravno. I šta znate, posle ja te provale, brate, ja ti si ono još veći kreten. Ti si još veći kreten, ti si lažao, a još gore po tu devojku, što onda krenu kruže priče. Pa šta će da bude, kada ćeš da budeš s njom? Nikad. Nemoj te, bra, previše. Skloni se tamo. Nemoj me previše miriše, broći, normalno. Mi si naviku da miriše. Pa nisam, zato što smrdiš pored mene stalno. Jer što me zanima, da li si ikad dobio crveni karton na tekmi? Ja mislim da ni žuti sam možda jedan da dobio crveni. Te vrata će peša spod. Ali najgluplji crveni karton koji sam dobio. Ja znam najgluplji žuti karton koji si dobio, ali neću joj pričam to. Ono kad si baš htio da dobio žuti da ne bi igrao. Ti ću. Sjeći ovaj žuti. Normalno da ide u klip, moj klip. Dolazim ja ovaj u... Lupam 50. minutu, 52. žuta, 55. crvenka, tva šuta kartana. Prvi što sam šutao loptu, razumeš, ono kao naprišla, pa ti sad šmekir, ja trebam šutaš loptu i ti si kao baja, ne ti si debil, razumeš ko ja. I sekund posle toga, brate, znaš kako sam upozo niko? Pa, buraz, kao tebi na pesu. Pup, pup. I brate, ja dolazim na klupu i ja sad plašim, sad će mi trener kaže, razumeš. Lepo si ga digao, brate. Ovo je asalto napravio. I ovaj ništa čuti ono sve i na kraju kad završila utakmica dolazi u slučajnici i kaže šta mi je rekao biš? I kaže šta mi je rekao? Pa za ovaj prokomentari sam brate ovaj najbrži crveni kako ću ja ikad vidio. Odlična priča. A ne, mrzavam sada pričam, duže trajalo, ovo je bilo baš long story short. Odlična priča broj 2. Ali si se nekad ošišao na nulu? Nisam na nulu, ali slučajno sam se jednom ošišao kratko. Sada ću, nisam na nulo, ti jesi, ti si imao neku nulericu. Ima na mom Instagram profilu, brate. Stvarno, Nole je čovjek koji se razlikuje. Nole je čovjek koji se razlikuje u zavisnosti od frizure i brade. Znači, kad je čelar, na primjer, i bez brade jedna osoba, kad ima malo kose i malo brade druga osoba, i ovako nije osoba, ali je treća verzija. Ja idem kod frizera, isto već jedno 12-13 godina. Dešavalo se, pošto je ono Smederevo, da ja kad sam u Beogradu i ne idem skoro kući, ovaj, da odem da se ošišam negde na nekom drugom mjestu. I otišao sam kod nekog frizera, au si. Još ja nisam imao bradu, razumiješ koliko sam ružan lik bio. Znači ono nisi izlazio iz kuće 3 nedelje. Da li si ikada bio na skijanju? Jel znaš da skijaš? Ne, nisam. Nisam. Zato što nam nisu dali ni da skijamo, ni da vozimo rolere, ni da klizamo. A sve pa ne ide na klizanje i ne vozi rolere? Ne ide, ne. S kim si, s kojom si devojkom išao na rolere? Ja sam bio sa Sarom, ali ja sam trčao, nisam vozio rolere. Aaaa, pa što sad ne možeš rolere? Zbog zglobova, da znate vi, koji trener i tako dalje, nije baš pametno skijati, voziti rolere, klizati, zbog zglobova možda će do povreda. Da, nemojte da se tušite jer možete se udavite. Alo bre! Sam manje vredan što ne znam skijem. Ne, manje si vredan zato što ne znaš da voziš rolere. Znam da vozim rolere. Znači, vozio si rolere? Vati ga u zamku, bre! Brat ima šort za trčanje, ako ne kuši. Šort za trčanje, ovo je nije za trčanje za put. A ne vidi se. Kada je pobitan dok li se vidimo, razumeš, da se ne starinio totalno. Da li si ikada doživio da ti devojka donese doručku krevet? Majka mi je postavila to pitanje ili ja njoj, nemam pojma. Yes, nisam, nažalost nisam. Nisam, bilo je nekih propalih pokušaja, ja sam se ja umeđu vremenu probudio. A ja? Na brat. Mačo, men. A to zašto je ova kupila Roll Virchle noć pre toga, razumete? Doručak je doručak. Pa je iz džepa izvadila i rekla, izvolite Roll Virch. Jeste. Ekipu, došli do kraja još jednog videa u kom ste nas uživali. Samo mi role! Zanimljivije je kad igramo na pobedu, na poene i ostalo. Tako da moramo da smislimo neke izazove. Da. Pišite nam dole u komentarima izazove koje bismo mogli da radimo. Kako bi mogli da žuriramo ovo Never Have I Ever. Da, da. Ne samo ovo, nego da radimo neke izazove i da moramo se takmičiti. Sve što radimo, jer šta mi radimo, samo se takmičimo. A mi se uskoro vidimo sa novim videom. Do tada, budite dobri. I na prodaje. Pozdrav.